Odvela sam vas slikom u vilu Jelena, gde se sinoć zvanično završio 14. Beogradski Tehnomarket Evropa Fashion Week i tom revijom one kuće Exception za koju rade Darko Kostić i Italijan Giorgio Rossi. Videli ste koji se bio prisutan na sinoćnjoj reviji, a slobodno mogu reći da je dolazak Jelene Karleuše zaista privukao isto toliko pažnje koliko i nove kolekcije kuće Exception. Stoga je naša gošća u današnjem siti upravo Jelena Karleuša koja će nam ispričati o čuvenom susretu sa gospodinom Muhamedom Al-Fayedom, inače ocem pokojnog Dodi Al-Fayeda, vlasnikom kuće Heroc. Ovo je ansambl koji sam kupila u Londonu i u čuvenoj robnoj kući Harrods. I interesantna stvar je da sam tamo upoznala vlasnika robne kuće Harrods, zove se Muhamed Al-Fayed, čuveni otac poginulog Dodi Al-Fayeda koji je poginuo sa princezom Dianom. I on je prolazio, onako šetao je svojom robnom kućom i video je mene kako probavam u tom delu gdje je Dolce & Gabbana ovaj kaput. Prišao je, pitao je ko sam, mislio da sam, pitao da li sam model, ja sam rekla ne, ja sam pevačica, pevam. I on je učinio jedan presedan, inače u Harrodsu se ne daju nikakvi popusti i tako dalje. On je meni dao, neću reći koliki, ali ogroman popust. I to je, eto, sa zadovoljstvom zato nosim ovaj kaput koji je inače poklon mog dečka. Ti si jedna zaista od retkih javnih ličnosti koje, bilo da je reč o danu ili noći, uvek skockana od glave do pete. Koliko to zna Jelena nekada da opterećuje? Pošto čini mi se mi svi imamo faze kada želimo onako da se odmorimo i da budemo u nekom našem kutku. Ili imaš vremena za to i da li nekada to sebi znaš da priuštiš? Ja sam osoba koja samo deluje da je od ujutru do uveče skockana, našminkana i doterana, ali to nije tako. S obzirom da me ljudi uopšte, mediji i tako dalje, prate po ovim nekim javnim dešavanjima i manifestacijama, pa su stekli takav utisak. Inače, privatno sam bez šminke, nosim trenerkice, patikice i totalno sam u drugom fazonu. Priznam, malo sam se umorila, pogotovo od šminkanja i tako dalje, jer teško je održavati neku iluziju nekakvog seks simbola, pogotovo kada se, na primjer, u nekim momentima apsolutno ne osjećaš tako. Čula sam da si počela da kuvaš, da li je to tačno? Da, i čak sam pročitala da skidam recepte sa interneta, što definitivno nije tako. Pa inspirisana sam kada imaš pored sebe nekog koga puno voliš, želiš sve da učiniš za njega, pa čak i kroz hranu da mu pokažeš koliko ljubavi i pažnje unosiš. Sa zadovoljstvom zato nosim ovaj kaput koji je inače poklon mog dečka. Ti si jedna zaista od retkih javnih ličnosti koje, bilo da je reč o danu ili noći, uvek skockana od glave do pete. Koliko to zna Jelena nekada da opterećuje? Pošto čini mi se mi svi imamo faze kada želimo onako da se odmorimo i da budemo u nekom našem kutku. Ili imaš vremena za to i da li nekada to sebi znaš da priuštiš? Ja sam osoba koja samo deluje da je od ujutru do uveče skockana, našminkana i doterana, ali to nije tako. S obzirom da me ljudi uopšte, mediji i tako dalje, prate po ovim nekim javnim dešavanjima i manifestacijama, pa su stekli takav utisak. Inače, privatno sam bez šminke, nosim trenerkice, patikice i totalno sam u drugom fazonu. Priznam, malo sam se umorila, pogotovo od šminkanja i tako dalje, jer teško je održavati neku iluziju nekakvog seksa. Meni je otac poginulog Dodi Al-Fayeda koji je poginuo sa princezom Dianom. I on je prolazio, onako šetao je svojom robnom kućom i video je mene kako probavam u tom delu gdje je Dolce & Gabbana ovaj kaput. Prišao je, pitao je ko sam, mislio da sam, pitao da li sam model, ja sam rekla ne, ja sam pevačica, pevam. I on je učinio jedan presedan, inače u Harrodsu se ne daju nikakvi popusti i tako dalje. On je meni dao, neću reći koliki, ali ogroman popust. I to je, eto... U današnjem siti upravo Jelena Karleuša koja će nam ispričati o čuvenom susretu sa gospodinom Muhamedom Al-Fayedom, inače ocem pokojnog Dodi Al-Fayeda, vlasnikom kuće Heroc. Ovo je ansambl koji sam kupila u Londonu i u čuvenoj robnoj kući Harrods. I interesantna stvar je da sam tamo upoznala vlasnika robne kuće Harrods, zove se Muhamed Al-Fayed. Odvela sam vas slikom u vilu Jelena, gde se sinoć zvanično završio 14. Beogradski Tehnomarket Evropa Fashion Week i tom revijom one kuće Exception za koju rade Darko Kostić i Italijan Giorgio Rossi. Videli ste koji se bio prisutan na sinoćnjoj reviji, a slobodno mogu reći da je dolazak Jelene Karleuše zaista privukao isto toliko pažnje koliko i nove kolekcije kuće Exception. Stoga je naša gošća